disco, a ja kolo šuma disco. Da budemo blisko, blisko, harmonika svira disco. Pa čekaj, Jovana. Jovana, stani. Ovo je nesvakidašnji kadar. Jovana Jeremić nikad zgodnija, Jovana Jeremić sa testerom u ruci i Jovana Jeremić na Merdevino. Ima li ovo igde? Nigde, samo na Blitz TV. Jel' tako? Jeste. Slažem da ti se. Kažem, toliko sam se trudila, sad ću se da ti ispričam. Ajde, polako. Imamo i bušilicu, spazi. Ajde, pazi, pazi, da testeru ne prerežeš nekog, gotovi smo. Prerežem samo nemoralne muškarce. Lepo si rekla. Slušaj, toliko sam uložila, da kažem, u sebe, u svoj život, u proteklih 3 mjeseca, ne samo ovo što... Pogledajte koliko je napredovalo renoviranje stana, ja stvarno radim se s majstorima, barabar. Sad se lepo da snimamo i moram da kažem, prvi smo bili kod tebe u stanu i ovo je zaista nevjerojatno koliko si uspjela i da pregradiš i da napraviš. Ko što ti kažeš, od 50 kada si napravila, kao da ima 70. Kao da ima 70 i on sada je faktički može 4 ljudi, znači 2 spavaće sobe smo napravili, veliku trpezariju, dnevnu sobu, radni deo moj kao kabinet, znači upakovala sam stan u 54 kvadrata, stvarno kao da je 74, a ne 54. Ja znaš da rukuješ sa tom bušicom, to mi interesuje. Ja! Kad smo duhu 1. maja, ajde, ja ću ovako sada da se sklonim da vidim. Da, znaš da, kako znam. To sve ide, pa ajde. Pa ti kaj pričaš, bre, ono, sa ženom koja žena je specijalac, bre. Sve... Naravno, samo što nisam ga uključila. Dobro, da, nema veze. Znači, stav je ovakav. Dakle, malo niže dole, oslonimo se na kolena da rade bicepsi. Znači, noge moraju da rade, guza uvek aktivna. Žene moraju da shvate da sve treba da rade iz bicepsa, a ne da se krute kao rode, pa ovako se saginje. Ja to kad vidim po gradu, padem u nedos. Ako ti je nešto dole, čučneš i uzmeš, prvo zbog kičme, i onda je to taj stav kao Rambo stav. Odlično, odlično. Jovana, ja tu ništa ne bih imao da dodam. Slušaj, pitao si me za zgodnoću. Da. I se primećuje. Primećuje se. Ja ne znam koliko sad to kamera može da snimi, ali uživo ti nemaš gram sala. Da li je to moguće? Pogledaj me. Od glave do pete, nikad bukvalno. Bolje nisam izgledala, to moram da kažem. Izgledam bukvalno kao da radim u nekom mjuziklu, ali to su ti trenizi. To da si na pripremama 24 sata, otprilike tako da si trening... 6 puta dnevno. 6 puta nedeljno. Možemo tamo malo i ako hoćeš da prošetamo, ajde. Čisto da ne budemo... Samo polako slobodno, da ne budemo previše statični. Uh-huh. Slobodno ti prvo ovako uh-huh. kao domaćica. Kaži mi, jel i dalje stojiš pri onome da muž mora da bude milijarder? To me interesuje, kao što si rekla. Da. Stani, milioner ili milijarder, da odmah razrešimo. Pa, s obzirom da ću ja do 36. vjerovatno biti milionerka od svog čistog rada, znači, pa mora da ima više od mene. Dobre. I mislim, to je potpuno normalno. Ljudi sad mene gledaju kao da sam jedan zemalja, pa na primjer u inostranstvu, ljudi koji su upoznati sa mnom već, oni to potpuno shvataju normalno i to je, ako hoćeš da budeš iskren prema sebi, to je tako, ja ne mogu da budem sa čovjekom koji manje zarađuje od mene. Ja sam to pokušala, znači nemoj da bude da ja to nisam pokušala. Ja sam pokušala, ali... Međutim, kad je slaba lova, ne vredi. Ne može, prvo, ja nemam libido u seksu, odmah da se razumemo. Ja ne mogu da vodim ljubavzima ko sam slabi. Čekaj, pa zlomim ga i u krevetu, zlomim ga i financijski. E, ne ostane ništa, pogledaj mi račun prazdan. U krevetu prazno. Ne, to... šance, ne mogu ja da doživim orgazam kada znam da on bi financijski slabi od mene. To je jedina stvar. Da, sad sam se sjetila nekih jovanizama novih koji su nastali. Može. O muškarcima. Evo da ti pročitam. Dakle, muškarac koji ti ne pruža pažnju nije ni vredan tvoje pažnje. To je prvi jovanizam. Drugi koji je fenomenalan. Znaš ono kad... Znaš što se meni dešavalo za ovaj stan? Ovo moram da ti ispričam. Slušam. Ja znam da ne dođem stan. Ili mi tako neki krajan puste poruku. Jao, kao baš ti je to divno, baš je lepo, baš je super, ti si čudo. Ja sedim svoj sad i kažem, ovo je ovdje odmah na emotivni blok. Šta bre, on mene tapše po ramenu i viče mi, ti si čudo, ja znam i bez njega da sam čudo. I on treba da izvadi pare i da kaže, treba li tebi Tačno. Ženo, samohrana majko u Srbiji, treba li ti 10.000 evra? Daj da nabavim neki džakuzi ovdje u stanu nešto. Treba li ti 20.000 evra da rešiš Tačno. Nešto da ti pomogne, cijel život se sama boriš Jeremićeva. Tačno. To je muško, što on meni viče da sam ja čudo, ko da je ne znam, ko da je jedan da su ovdje i mi ja napravili čudo. Ja pokori sve živo i ceo svet još malo ko Aleksandar Makedonski, meni kaže ti si čudo stvarno. Ameriku. To nisam primetila do sada. I tako je nas ovaj organizam, slušaj. Kaže, muškarac, nema šta da pita da li hoćeš, da li ti treba.
Da. Ustani frajeru pa uradi to. Dama nikad neće reći da hoće ili da je treba. Bravo. Znači, nemoj da pitaš ženu. Moj tata nikad nije pitao moju mamu da li hoće novo auto. Ode čovjek u salon, kupi kola i doveze u Ljig i kaže izvoli, Olgice, evo ti ključ. To je frajer. Baš tako. Šta on ima mene da pita? Pa sam pitao mene, ja mu kaže me frajer. Vaš mi treba mi 20.000 za ovaj zid. Stvarno ću to da mu kažem. Donesi, da. Pa nisam ja mučenica i jadnica, znači sam dama. Ako neko hoće, on će da ti pokaže ljubav, će to dođi da ti krne i da ti daj, kaže zvoli, radi što hoćeš, sređuj, ti si zaslužila to i tako dalje. Prema tome, ovo su sve ostalo šonje. Idemo još jedan. Može. Što je jako važan. Muškarac mora da osjeti šta ženi fali. Čega nema ni u gestovima, nema ni u mislima. Ne lažite žene sebe, ovo je jedina istina. Koliko muškarac učini za vas, toliko vas voli. I zapamtite onu moju čuvenu, ako ne da na vas, daće na... Gde si na rođendanu Milana Miloševića? Dobar. To su se svi pitali i on je dao izjavu, kaže da se su među vremenu čuli. Ja sam bila na Jahorinim. E, to, čisto da razjasnimo. Jeste okej okay odnosima, jer sve funkcioniš među vas kako treba? Da, jeste. Milan i ja smo bile kolege, bile smo kolege iz posla, on je ranije dolazio kod mene u emisiju. I to je jedino, da kažem, bilo što ja nisam mogla da dođem, ali dobro, on više i ne radi na Pinku. Da, ne radi. I da kažem, mi smo se tu sad, da kažem, odaljili zato što više nas ne spajaju neki isti životni putevi i to je to. A ja stvarno, mislim, radim na Pinku i ne znam gde udaram koliko snimam, evo, ako mi veruješ, toliko snimam da ne znam gde se nalazim. Jovana, još me za kraj interesuje. Kaši? Kad ćeš u jutarnjem programu da obučeš Dolce & Gabbana gaće koje ti je poklonila DDJ? Ja sam čuo, ne čuo, ja sam vidio, te gaće su 300 evra. Jesu. Minimum, to je minimum cena. A to nisu gaće, nemoj da lažete. Ali jesu gaće, ja sam gledao, zovu se, a šta je, je li to možda šort neke? Ne, to ti je kao mini shorts, nisu gaće. A, dobro, onda smo mi pogrešili. To je kao one kao deo trikoa. Jeste, To nisu gaće da uzmeš gaće, kove gaće pa obučeš gaće. Ne razumeš? To je deo podvezda. Znači, nose se te, da kažem, taj kao deo trikoa, to je šorc. To je više šorc i debela košulja, na primer, i dobre sandale. Kad ćemo to da vidimo? A sad kad sam smršala i kad ovako sam top zategnuta, pogledaj mi, znači totalno sam zategnuta, sad ćemo moći to da vidimo i kad još malo pocrnim i onda će bude gumetroš i drift. Oko mene crni džip, oko tebe se suzmije, ja najveća od svih. Gumetroš i drift, a tako loši si ti, oko mene se suzmije, a ja najveća od svih. To, vidi, ja mi za ovdje najbolja odjava, nemam više šta da dodam, nek pesmom bude za kraj. Jovana, vidimo se i sljedeći put dolazimo kada ovo sve lepo bude renovirano, može li? Da, bit će ludilo sam. Jedva čekam. Ajde, čao!